znaš šta? Evo, kao što si ti meni rekla, za par dana ću ja tebi doć, ja ću tebe molit i ti ćeš mi šutit kukijer. Ne, neću. Te molim. Znaš da te ne bih šutila kukijer nikad. Okej, okej, pošto. Nisam ja ti. Nema veze. Nisam ja ti. Aj, molim te, pusti. Aj, molim te, ko Boga. Idemo na palo. Molim te, ko Boga, hoću da dođem. Daj Bože da mi ovo uho, da mi je puklo, valjava mu guljica, te u sistica. Idemo na palo. Molim te, pusti. Molim te. Vidi, ja sebi ovdje više neću privrijeti jednu glupu situaciju, jel? Neću ni ja, obećam. Pa nećeš kad ne budeš sa mnom. Ali ne, to neće moći tako. Pa da stvarno misliš da ću ja tek tako da odustanem posle 7 mjeseci? Ne moraš. Pa neću. Ne moraš, pa imaš pravo. Pa idemo da za stavu. Ne, molim te, ko Boga, aj molim te bez esa tu necijom. Jesi ja neke lukam, jel? Ne, pušao sam zapravo. Moj, ajde. Ne, ajde. Ajde, mu si trdoglav tako, bre. Nisam trdoglav, ja znam zašto sam trdoglav. Ne mu da si trdoglav tako, plaću tu i slave. Ok, važi. Aj, nemoj mi te glupe fore, te retardirane fore, nemoj mi to. Pa ovo je zasada. Ok, pa onda idemo spavati, pa iza se da spavaš. Osmačit ću. Ne, aj, molim. Osmačit ću. Ne, molim te, ajde. Pocvela ti roz. Znam. A molim te, ja ću sada padnu u depešću zbog tebe. Nećeš ti tek čupati. Oho, ti mu, paš u depešću. Ti nađeš tebi razunuti se brzo. Paš u depešću. Nećeš. Paš. Ajme tu. Nisam ja. Aj, molim te. Idemo da falo. Ne, stvarno ne. Idemo na fajkimo. Ja ću ti sad biti kao krpeš, ovako ću idem. Nisi, molim te. Ođe, ođe. Molim te, ko Boga. Šta me moliš? Aj, ko Boga. Šta me moliš? Da, odeš u svoj krec. Ili, i račta, hoću samo da ja odim spacara. Ajde. Ja, aj, sačkaj. Aj, molim te, nemoj da radim, da ja glumim tu cara, Maja, grujom ima neki dan. Molim te da ne glumimo takve kretine. Nećemo, idemo da legnem. Šatara jednom isto, molim idemo te. Idemo da legnem. Da, ne moram se derat, molim te, ko Boga. Nećem, idemo da legnemo dalje. Ja idem u svoj kredit i ja to je to. Ko Boga ti ja molim. Idem u tvoj. E, razvojao se. Nemoj, ali evo ja ti sad fino, ko tamo Boga. Da evo, evo, ja ću se derat. Nemoj da se derat. Marko, naši sada. Ide da pao. Vidim joj okice. Ali pa mu da. Ne spavljam. A zašto?